Mi smo 28. marta otišli, znači naše prvo dežurstvo tamo bilo 28. marta i onda smo u ispomoć tim ekipama, te tri ekipe koje su prve bile formirane, onda smo nastavili faktički sa celog aprila meseca naša, mislim, se zove treća ekipa, ovo COVID ekipa koja je radila. Nas, bili smo konstantno nas, u zavisnosti 7 do 9 specijalista plus specijalizanti. Ovo, svaka ekipa imala je minimum 9 specijalista nakon 1. aprila, tako to je ta otprilike, što bi se rekao, taj turnus. I onda smo nastavili zajedno sa specijalizantima. Ovo, mi smo prvi otišli jer smo mi u stvari, ja i dr. Bojkić smo škola profesora Jankovića, profesorke Stošić i profesorke Budić. Oni nas znaju, mislim, ti ljudi su, ne znam, naša specijalizacija je jako specifična, teška, a valjda zbog tog teškog stanja i mi postanemo i nekako prijatelji, tako da smo stvarno na prvi poziv profesora Jankovića i odazvali se ja i mama i bilo nekako logično da ja i on. Nakon toga je trebalo da se menjamo, međutim, niko nije znao da će da grune, što bi se rekao, odjedan put, tako da zamene nije moglo biti, nego moralo još da dođu i onda su došli još dr. Živić i dr. Tošić nakon nas, znači 9 dana nakon nas su došli dr. Tošić i dr. Živić. Koliko sam razumeo, vi ste bili tamo gde su gorele najteže, najjače vatre na intenzivnoj nezi, vi i moma, koliko ste još ljudi imali tu u ekipi? Šta ste rekli? Ja da vam kažem, znači, mi smo i dalje tamo, nismo bili, i dalje smo tamo, mislim, nadam se, ali ne znam sad koliko će to da, nadam se da barem do polovine meseca i da ćemo da se vratimo, ali to sve zavisi. Ja evo ovim putem, ako stvarno možda i na početku sam trebao to da kažem, ja molim ljude da, znači, imam utisak da su ljudi shvatili ovo kao da je korona nestala. Znači, pre nekog dana sam bio u jednom supermarketu u Pirotu, znači, ljudi, 80% njih nema maske. Znači, molim vas, držite tu distancu i nosite te maske, korona i dalje tu, verujte mi. Ne bira godište. Jeste da oboljevaju stari ljudi više, jeste da oboljevaju ljudi sa nekim hroničnim bolestima, ali verujte mi, bilo je i zdravih ljudi. Znači, bilo je mnogo mladih ljudi. Znači, kogod pitate anestezijologa, ne samo anestezijologa, tu su bile i naše kolege i, znači, sa infektivne klinike i pulmolozi. Znači, reći će vam, znači, duša nas boli za te mlade ljude, jer prosto ne znam kako se dogodilo da ne znam, znamo mi te sve stvari koje, ali zašto se dogodilo da imamo toliko mladih ljudi? Molim vas, čuvajte se zbog toga. Znači, korona je još uvek tu. Jeste oslabila ovo, verovatno, mislim, ovo vreme utiče i ovo, ali moraju ljudi još da se čuvaju. Znači, ono što sam video u tom supermarketu, živim u Nišu, jeste u Nišu malo, znači svi su se opustili, ali u Pirotu onoliko ljudi bez maske, mislim, to je neverovatno. Evo sada kreće da radi i Tigar i ja verujem da su ljudi u Mišelinu preduzeli sve mere, ali te njihove mere će toliko biti badava ako ti isti ljudi nakon posla krenu da se šetaju i da idu, mislim, da se ne paze, mislim, koja je onda svrha svega onoga što rade. E sada znači, da vas pitam, te maske u zatvorenom prostoru, a na otvorenom? U principu, znači, ukoliko, znači, samo da nije veliki broj ljudi oko vas, a kada ste na otvorenom, vi slobodno možete da se šetate. Nećete dobiti sigurno, u stvari, ne mogu ništa da govorim sa sigurnošću, ali verovatno nećete dobiti koronu ako prođete pored nekog. To je, znači, mora biti tog nekog bližeg kontakta, znači, to je ipak ta kapljična infekcija. Ispoštujte to kad god nešto, nemojte da pipate oči, nos, usta, operite ruke, dezinfikujte ruke i sasvim je dovoljno, ali maske i jedna
dobra higijena mislim da mora da se nastavi i, znači, i nadalje. Znači, samo, mnogo smo se brzo opustili, verujte mi, znači, korona i dalje tu, nama su i dalje pune tri intenzivne negde u Nišu. Znači, i dalje se iz Pirota dovoze ljudi. Znači, nije tačno da je nema. Ne može, ona prosto ne može da ne stane za jedan dan. Da, ajde sad da ne jurimo đavole, ali nekako su informacije više išle na starije ljude, o mladima se nije govorilo da su u toj meri ugroženi kako vi sada govorite. Znate kako, stvarno mi u početku mislim da je bila odlična odluka da se stari ovo, prosto, da kažem, zatvore, mislim, da se stavi u karantin. I to je nama verovatno omogućilo da mi ne dođemo u situaciju da, mislim, stvarno je bila dobra organizacija u Nišu. Nama ni jednog trenutka ventilator nije bio problem da li ga imamo ili ga nemamo. Znači, ni jednog trenutka nije bio problem da li imamo mesta. Ni jedan pacijent nije vraćan što se tiče klinike za anesteziju. Znači, tako težak pacijent da kažemo nemamo mesta ili da biramo ovaj je mlađi, ovaj je stari. I stvarno mislim da je to bio pravi potez. Međutim, sad sa puštanjem ne znam kako će to da ide, iskreno da kažem, koliko će i tih stari ljudi da se opuste. Prosto jeste da stari sigurno više oboljevaju i to pokazuju te statistike svetske gde mislim, pogledajte, ušli u gerontološki centar koliki je broj mrtvih, oni samo jedan po jedan, znači samo se povećava broj. Međutim, ja vam kažem, ono, nažalost, što smo videli jeste da i mladi oboljevaju. Iz kog razloga, ja sam pitao kolege u Nemačkoj, oni kažu, znate šta, mi preko ispod 50 godina nismo imali. To će sve da se utvrdi. Mislim da se još skoro pa ništa ne zna o koroni. Imam utisak tak, da su sve ovo nagađanja, bit će imuniteta, neće biti imuniteta. Možete da, ne znam, isperite usta, alkohol deluje, mislim, tek iskreno da vam kažem, sačekajmo Amerikance, pošto je tamo sad haos koji vlada, imaju ogroman broj pacijenata, da vidimo šta će i ovi evropske zemlje, koje će oni preporuke tek da nam daju. Ovo, prosto, daj da se još malo popripasimo. Verujte mi, ne da se desi, nego smo imali i da nemaju apsolutno nikakve patologije. Znači, 70-o, 80-o, nažalost i 90-o, par slučajeva, 90-o godište, uglavnom su bili krupni ti ljudi, da ne kažem puckasti, ovo, žene koje su bile, znači, znatno je manje broj žena bilo, ovo, ali uglavnom su bile jako krupne žene, znači i one su loše završavale. Zašto je sve to tako? Verovatno će da, mislim, te studije da pokaže, mi apsolutno nismo zemlja koja će da radi studije i ostalo, sad će da se ovo malo smiri u svetu, pa izaći će određene studije koje će da nam verovatno kažu i da nas spreme za eventualno taj neki drugi talac.